Prvo pripremamo kakao koru. 6 jaja smo razdvojili, belance od žumanaca i sada ćemo belance umutiti uz postepeno dodavanje 6 kašika šećera. Zatim postepeno dodajemo 6 žumanaca jedno po jedno. Ovoj masi zatim dodajemo 2 kašike brašna, 2 ravnije kašike griza, 2 opet ravnije kašike kakaa, ako je jak, ako nije, slobodno stavite 2 pune, i 10 grama praška za pecivo. Sve to prosejemo. Zatim lagano promešamo žicom ili spatulom. U pleh prečnika 26 cm smo stavili papir za pečenje i istresamo cijelu ovu masu. Poravnamo i nosimo koru da se peče u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni. Za drugu koru mutimo 6 belanaca uz postepeno dodavanje 10 kašika šećera. Ovoj masi dodajemo 1 čep sirćeta ili jednu malu kašičicu. I opet sve mutimo. Zatim dodajemo 1 kašiku brašna i 1 punu kašiku griza. Sve zajedno sjedinimo spatulom ili žicom. I masa za drugu koru nam je gotova. Celu ovu masu za koru istresamo u kalup prečnika 26 cm koji smo obložili papirom za pečenje, a ove rubove premazali smo uljem. Dok smo mi pripremili drugu koru, prva kora nam se ispekla, prohladit ćemo rernu do 160 stepeni, a onda ćemo ovu koricu odneti da se peče. Prva korica nam se ispekla, pekli smo je 25 minuta, a zatim smo rernu otvorili i ostavili da se ohladi do 160 stepeni i sada nosimo belu koricu da se peče. Veću šerpu smo stavili na vatru i u nju sipamo otprilike 2 cm vode. Ovde imamo 6 žumanaca, dodat ćemo im 10 kašika šećera i sve ćemo to zajedno penasto umutiti. Pošto smo umutili žumanca i šećer, stavljamo ih na paru da se kuvaju. U toku kuvanja promešamo nekoliko puta. Nakon 10 minuta dodajemo 200 g bele čokolade. Nastavljamo da mešamo još nekoliko minuta dok nam se čokolada otopi. Pošto nam se čokolada otopila, krem skidamo sa vatre. Ostavljamo ga da se hladi uz povremeno mešanje. I druga korica nam se ispekla, pekli smo je 45 minuta. Kada je budete pekli, ona će prvo da raste i onda će samo da padne, na dodir je veoma mekana. Malo je prohladimo, pa je onda vadimo iz kalupa. 250 g omekšalog margarina ili maslaca ćemo umutiti. Dodajemo zatim ovaj ohlađeni krem od žumanaca. A zatim sve zajedno mutimo. Posebno mutimo 50 g šlak krema od vanile ili jednu kesicu sa 100 ml mleka. Umućeni šlak krem dodajemo prethodno umućenom filu. I naravno sve zajedno mutimo.
kakao koricu smo presekli na 2 dela, tako da dobijemo 2 korice, dok nam ova svetla ostaje takva kakva jeste. Ostalo nam je još da našu tortu sastavimo. Na dno ćemo staviti prvu koru u onaj kalup u kojem ste i pekli, a zatim ćemo sve preliti mlekom. Na koru nanosimo pola ovog svetlog krema. Na krem stavljamo ovu svetlu koru, ali naopako. Pa i nju prelijemo sa malo mleka i sačekamo da korica upije ovo mleko. Na koru nanosimo ostatak krema. Na krem stavljamo drugu koru. A zatim i nju prelijemo sa malo mleka. Pošto smo ovu koru prelili, nosimo tortu u frižider malo da se stegne, pa ćemo je dekorisati. Zatim lagano promešamo. Pošto smo ovu koru prelili, stavljamo ih na paru. Stavljamo ih na vatru. Stavljamo ih na paru da se kuvaju. Pa ne može svarjačom. Dok smo mi pripremili drugu koru,